Drugari, Vedska stvaralačka akademija, po principima naših starih predaka, po principima akademika Šćetinina, Waldorfa i svih drugih edukatora koji su ponudili našoj deci bolje obrazovanje, počinje da radi ove sezone. Svi koji bi želeli da se priključe, da učestvuju lično ili sa svojom decom ili unucima, svi koji žele da kreiraju ovaj program, neka dođu na ovaj sledeći sastanak da bi mogli da stvaramo novu budućnost za nas, našu decu, naše unuke. Živeli!